svima, ja ću bašiti pesmu posvećenu tragičnom preminulo dečaku Darku Batiniću. Sećanje na druga. Anđeli neka druguju s tobom, od večeras u večnosti nebom. Ostavio si drugove 3.6 i tugu kao more, da se rastaču uz plač. U majskoj noći zanemao i glas ptica pred bolom tvog odlaska. Hladni dodiri tuge i suza te noći putuju u svod nebeskih sfera. Uz gramoglasni plač neba, poslednja molba za tebe da probudimo život tvoj, nema odgovora. Tvoju zvezdokosu glavu te noći munja obasjala. U kapcima tvojim videh svetlo zvezda i njihovu daljinu. Na zemlji ostaje tvoj trag. Odlaziš zauvek na put nebesni. Na prvom času matematike jedno prazno mesto. Nezavršen zadatak, tišina, bol. Prazno mesto u fudbalskoj ekipi, dečaci 3.6 nose majice sa tvojim likom.